Kako nam je društvo danas? Da li smo građani ili podanici? Čini mi se da mnogo više ovde imamo podanika. Kakva je izborna trka? Ko prednjači? I zašto? Jer je taj jedan pristojan svim medijima od jutra do sutra. Da li se kandidati stvarno zalažu za bolju Srbiju? Dosta smo mi imali oni koji su stalno stavljali Srbiju kao neki cilj, a onda smo gledali kako su završavali, tako što iza te Srbije su stvari bili lični njihovi interesi, dobiti, kontrole bogatstva, raspodele, privilegije. A šta nas čeka ako ne bude drugog kruga? Imaćemo dugo putovanje u noći. O ovim i mnogim drugim temama razgovarao sam sa sociolozima Čedomirom Čupićem i Ratkom Božovićem u emisiji 15 plus 15 minuta, koju možete pogledati u petak 17. marta o 14 sati, naravno na Južnim vestima.